Ova praksa je zakonom regulisana od školske 2009-2010. godine, znači škole su u obavezi da uspostave proces pružanja dodatne obrazovne podrške deci koja je potrebna. Kod nas u školama je stanje različito, znači, ali je ipak taj proces zažive u nekoj meri. Mi smo ovde dva dana na obuci koja će omogućiti nastavnicima da kroz praktičan rad osvoje sve te veštine i mehanizme kako da kvalitetno pruže tu podršku. Nedavno je izmenjen pravilnik o pružanju dodatne obrazovne podrške koji podrazumeva i nešto korigovane obrasce za izradu individualnih obrazovnih planova i mi njih kroz ovaj seminar obučimo da oni to kvalitetno planiraju, da mogu kvalitetno da realizuju, da prate, vrednuju.